kada, u 10 posle? 10 trening posle. Dobar dan, dobrodošli na redovnu konferenciju, oči utakmice trećeg kola, play out faza Super Liga. Dobar dan svima. Pa evo ovako, dolazi nam u goste ekipa iz Surdulice, koja je posljednje dve utakmice vezala dve pobede. Imaju bod više od nas na tabeli, tako da očekujemo jednu izuzetno tešku utakmicu. Što se nas tiče, imamo dosta, ovako da kažem, kadrovskih problema, ali to ne polažemo mnogo, to smo ostavili sa strane, tako da se pripremamo maksimalno. Ima igrači koji mogu, koji čekaju, jedva čekaju šansu da je dobiju, da je iskoriste i sa te strane ja mislim da će biti u redu. Svima, pa kao što je šef već najavio, igramo sa jednom dobrom ekipom, Radnikom iz Surdulice. Dolazi u nezgodnom trenutku zato što su iza nas dva poraza, međutim mi želimo da što pre to zaboravimo i da ostvarimo pobedu i da nastavimo tamo gde smo stali. Dobro smo odigrali ovu sezonu, treba privesti play-out mirno i bez tenzije, tako da nadam se da ćemo slaviti sutra. Miloš Radnik dolazi dosta dobroj poziciji, moće da imaju dve pobede iz ova kola, vi još uvijek niste osvojili ni jedan bod u play-outu, pa evo da čujemo, da li ima neke nervoze povodom toga i kako ste? Pa jeste, do play-outa stvarno smo dobro igrali sve, kako je počeo play-out, malo se okrenulo, eto, kickstunili smo kući protiv borca, oni su bolje ušli, dve utakmice su pobedili, ali za sada, da kažemo, nema, da kažemo, neke tenzije, niti nekog straha, mislim da treba ovo privesti mirno i uzeti kući bodove. Jeste, tako je, tačno to. Tačna informacija, to je bio istorijski meč, prvi put na Banjici su zasijali reflektori, lepo se završilo, tako da se ne vidi nijedan razlog da tako ne bude ni sutra. I evo još da se malo osvrnemo na ove dve utakmice, izgubili ste od borca, izgubili ste od Novog Pazara. Pa kao što je Miloš rekao, odigrali smo odlično regularni deo prvenstva, imali smo 35, ali tako, bodova i ušli smo taj play-off mnogo mirnije onako nego prošle godine. Desile su se neke stvari što se tiče povreda igrača, kartona igrača, nepredviđeno da tako kažem. Možda smo se malo i uljuljali, doživjeli smo ta dva poraza onako dosta nesrećno da kažem u Pazaru. Protiv borca je bila baš slaba utakmica i možda i naša najslabija utakmica ovog proleća, ne možda sigurno naša najslabija utakmica ovog proleća. Tako da smo to, uradili smo neku analizu tih utakmica i nadamo se svi da očekujemo prva tri boda u ovom play-outu.